Da, nekako iskazivati emocije i svoju autentičnost veoma je važno i postoje ljudi koji se ne stide da budu baš onakvi kakvi su i dobro je što mediji takođe propagiraju da postoji i takva mogućnost, odnosno da treba da budemo verni sebi i onome što smo pa i kad smo nesavršeni. Vesna Sakonović, Režina, svojom duhovitošću i svojim načinom takođe ljude upućuje na ovu misiju da pre svega budemo verni sebi i da budemo ono što smo. U narednim minutima pričamo o njenom radu i o tome kako ona vidi ovaj današnji problem o kome razgovaramo u emisiji za Beograd. Dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla Vesna u epizodi Ne čuje baba sine, pa moram se izvinim i tebi i gledaocima i da ih posavetujem da vode računa ako idu na bazen ili se vrate s mora. Ušne infekcije vladaju, evo ti informacija sa terena. Dobro, da, u Beogradu. Da, ludilo. Kako ti vidiš današnje medije, odnosno ovu priču realitija, tabloida, raznog taloga koji je isplivao na videlo? Ne znam koliko smem da budem iskrena, pošto postajem prosta kad se iznerviram, a mene ova situacija danas jako nervira, naročito zbog toga što sam ja na početku emitovanja Velikog brata, recimo u Srbiji, zaista bila fan i navijala sam za Ivana Ljubu i volela sam da gledam kako pamet pobeđuje i volela sam što postoji čovek na koga neko može da se ugleda. Ovo što se danas dešava me jako nervira, nije to neki kao lažni moral, jer svi imamo grudi i svi smo došli na ovaj svet na isti način i svi znamo to što te tete rade i svi to radimo. Ali zašto, kako reče kolega koji je bio sad pre mene, dokle ćemo gurati u prvi plan ljude koji nemaju nikakve talente, koji su se pojavili, tu skinuli gole i postali poznati. Ja pozdravljam reality show sa početka emitovanja ovih naših, kao što sam bi rekla, u Srbiji, kada si mogao da iskoristiš reality da bi pokazao neke svoje druge atribute i prosto sebe promovisao da bi dalje mogao da napreduješ. Pa se opet vraćam i na Ljubu, pa se vraćam na Malu Enu. Znači, to su ljudi koji su pokazali kvalitete. Ovo što danas gledamo me toliko nervira, a opet ne znam kako da pobegnem u svega. Ja kad kažem ljudi, ja ne gledam sve te aktuelne Niko ti realitije. ne veruje, Never, da, ne gledaš, svi vi ne gledate. Ne, zaista. I pa ako sam nešto ponosna ovih dana i meseci, to je činjenica da nisam pogledala ni sekund, ni jednu smešnu foru sa YouTube-a, niti planiram da to pogledam. Da. Pomenula si dakle Velikog brata kada je ušao u Srbiju, odnosno reality show program i kada je Ivan Ljubav pobedio, onda smo nekako imali takođe dve Srbije, odnosno jedni su govorili jao bre nervira me taj i ko je on i šta sad previše je fin, s druge strane on je imao veliki broj glasova. Jel to znači da zapravo ipak vrednosti pobede? Pa I ipak pobede, iako postoje ljudi kad koji, ja ih mislim, i dan plasiraš. danas gledaju taj reality samo da bi mogli da kažu kako su bolji od tog nekog, ali ipak ga gledaju, ne znam da li Što to isto hrane ljudski. sujetu ili šta se dešava. Ono što je meni poražavajuće jeste činjenica da i ove aktuelne reality programe ne gleda samo jedan sloj društva, pa da se pozivaš. Znači, ljudi, intelektualci to gledaju, to prate, to komentarišu. Pričala sam sa svojim kolegom Zeletom, koji inače voli reality programe, i rekla sam mu o čemu ću pričati. I on kaže, evo, slobodno možeš da ispričaš koleginici. Bio je na sahrani, na pomenu, 6 meseci, otac njegovog prijatelja. Kako je pop završio, tako su ljudi, znači na sahrani, to jest na pomenu, počeli da mu prilazi, da se slikaju sa njim, da se upoznaju i kao gledali smo te. Pritom on nije u realitiju, nego to prati i pojavljuje se kao gost, znaš, u onim emisijama. Dokle je to otišlo? Tako da lepo reče kolega, prosto ne znam kako bi se borila, jer ako krenem na sav glas kako sam inače, ispašću upravo to, ajde nemoj se foliraš, svi to gledaju. Apsolutno sam zgrožena, iskreno najiskrenije. I ne vidim, trenutno ne vidim rešenje i videla sam i podatak gde je više ljudi kliknulo na novi spot neke likuši iz realitija nego na vest o smrti Arsedeć. Poražavajuće, poražavajuće. E sada, Antoni je malo prepomenuo jednu stvar, zapravo, dakle, iskreno rekao da je njega novinarstvo vremeno menjalo ili se on kroz novinarstvo menjao. Jesu li mediji, jesu li novinari zapravo sami krivi, dakle, za svoju neažurnost, za svoju neadekvatnost, za pristajanje na to da se rade i tako? Pa jesu, došlo je takvo vreme da se sve radi zarad tog tiraža, šera, kliktanja, a opet s druge strane ja mogu u svoje ime da govorim, znači u ime kuće u kojoj radim, mi se apsolutno ne bavimo takvim stvarima, a opet smo najslušaniji i opet imamo jako dobar šer i apsolutno ne želim da takvim pojavama, kako ih ja zovem, dajem minut svog vremena, želim bolje da pričam o uspešnoj
deci, klincima, ljudima, naučnicima, muzičarima. A opet i tu se bojim jer čujem da se sad spremu neki novi reality, da će se i neki glumci tu pojaviti, pa onda neki sportisti. Dakle, prelazimo iz jednu u drugu sferu, mešamo se, tu više ne postoji ono sa početka priče kao oni i oni. Ne, ovo se sve izmešalo, ne znam kako će se završi, ali ne odustajem. Ja ću da se bojim. Da, to je važno. I negde ću, neću zloupotrebiti jer si ti to javno, čini mi se i u ovoj emisiji, rekla da si veliki fan filma Montevideo. Naravno. I Montevideo jeste u jednom trenutku vratio veru u to da je moguće, ispričao neku priču, dakle, odavno, gde su slične neke vrednosti možda vladale, ali onda nekako se čini da smo ponovo zaboravili. Pod hitno nova repriza Montevideo pod jedan, pod hitno da krene ova serija, bit ćemo prvaci, kako zove? Bit ćemo prvaci sveta. Bit ćemo prvaci sveta, tako je. Jer zaista, čak i Biković, čini mi se, u jednom intervju rekao, pa bolje da vrište kad vide nas nego kad vide starlete. Iako su to neki oceni kao vidiš, tako, apsolutno je u pravu čovek. I misli da su to bili prvo i divni ljudi. Ja poznajem te ljudi, privatno se družim i sve. I volim što oni mogu da budu i treba da budu idoli klincima, a ne ove pojave koje ću opet tako da nazovem. I prosto, eto, ajmo što više onda takvih filmova, ajmo se bavimo takvim temama. Ajmo da upoznajemo te divne ljude koji ne žele da prave kompromise. Dakle, ta ekipa Montevideo, ja ih ne vidim niti u jednom i reality, znaš, svi su radili i rade neke fine stvari. Dakle, postoji način. Eto, nas dve smo našle način, sad apelujemo na ekipu koja to može da uradi. Da, eto, nepristajanje na kompromise, koliko je to teško danas? Pa mnogo je teško. Teško je zato što nekome zaista posao, odnosno život može da zavisi od toga. Mislim, ja razumem da sad ja radim u nekoj, pre svega, ovoj novinskoj redakciji ili neki portal gde ti vidiš. Prosto svi se bave samo tim temama. Ja sam skoro bila kod frizera i sad stoje tu neki tabloidi, ja kao daj da pogledam i listam ih ovako i kaže frizerka šta ti je? Ja više nemam šta da čitam. Ja potpuno razumem da neko želi da pročita neku vest ili neku trčericu o recimo Čoli, Breni i pevačima. Mislim, koji imaju ozbiljne karijere. Tako je. I nekako mi je to i logičnije da te zanima jer oni imaju svoje primarno zanimanje. A šta čitam o ovim pojavama nije mi jasno i ne želim da čitam, ali eto, mislim, prosto podaci govore drugačije. To je najprodavanije, to je najčitanije. Da. Kako ti komentarišeš jučerašnju medijsku sliku, dakle, evo, to smo isto u prethodnom razgovoru pomenuli. Nekako odjedan put je ispalo da svi znamo, slušamo Arsena, da nekako je, da su emocije te koje su prave, a do juče... Niko nije okačio ni jednu njegovu pesmu. Dobro, kod nas postoji taj trend da se prosto nešto... Ne znam nikako da nazovem moda ili kao ajde da pokažem da sam znao. Ili da se posumno neko, mislim, veliče, znalo se, ali da. To je tek, to se stalno radi, mislim, to je nekako u krvi ljudskoj da se tako ponaša. Ali ovo, baš sam pomislila to sinoć, zato što ja kažem, Bože, nisam okačila ništa Arsenova, ali stvarno mi je bio, ja znam ko je on. Ja jesam odrastala uz njegovu muziku, ali nisam bila fan. Prosto mi nije bilo čak ni prirodno da napišem Rest in Peace, Arsene ili razumijem da su to uradili. Jesu ti malo degutantne te slike, kako da kažem, kada neko postavi... Pa jesu, sve se prekao neki pokretni spomenik. Jer to ispadne kao neka vrsta lične promocije, mislim, da sada ne budem gruba. Otprilike, pa jeste, ali pošto ovdje sve postalo promocija, to vraća se na priču o reality programima. Znači, u reality ulaze svi željni slave i ako nemaju pojma šta bi posle radili sa tom slavom. E, to je najveći problem. Tako da kao, ajde, gazimo preko mrtvih, koristimo ime mrtvog umetnika. Ma, prestrašno, prestrašno. Kakve bi voljela radijske emisije da praviš? Kada bi ti sad neko dao tvoj radio da imaš ili da u okviru svog možeš da praviš baš onakvu emisiju kako želiš, kako bi to emisija bila? Sa kreativnim mladim ljudima, pošto verujem da postoje, sa kreativnim klincima pre svega, sa kojima je prelepo raditi, zapravo samo treba pratiti šta oni vole, usmeravati i predlagati. Ja to radim i sa svojim detetom, mislim, pre svega. Tako da mislim da to može da bude budućnost i prosto sa njima razgovarati o reality programima, se razumemo. Moje dete će sad 6 godina, on zna ko su Kardashian family i zašto je Čika postao teta. Mi nemamo problem da o tome razgovaramo. Ali nikad nije seo sa mnom sada gleda ili kad sedne, postavi neko pitanje, odgovori i nastavlja da se igra. Dakle, da predstavlja... Dakle, tema, izvini, Kardashiana uopšte.
Video je na programu. Tako je, na i-kanalu. Mama voli da pogleda, znaš da kažem, reality, sat vremena dnevno, dobro izrežiran i dobro spakovan. Jaka i dobra produkcija. To je meni reality. To je u krajnjem slučaju bio veliki brat kad se pojavio. Ovo sad ne znam nikako da nazovem. Tako da je ono apsolutno upućen u sve, može da prokomentariše, dozvoljeno mu je da puno pitanja postavlja. I to bih volila da radim sa klincima. Jer to je fenomenalno kakva pitanja ta deca postavljaju, kakve odgovore daju i koliko te motivišu da i ti sam napreduješ i budeš bolji. Dakle, ako klinci gledaju te pojave na tim kanalima, znači da gledaju i roditelji. Ajmo da krenemo od sebe. Znači, nemoj da su nam drugi krivi, ajmo mi da budemo bolji, pa će i klinci da budu bolji. Prosto je to tako. Postoji još jedna tema danas u emisiji za Beograd kojom smo se bavili, a to je u prvom delu emisije. Bila nam je gošća ginekolog, žena i načelnica dnevne klinike u Narodnog fronta i pre par dana u novinskim naslovima osvanuo je podatak da 14-godišnjakinje sve više odlaze na prekid trudnoće. Da, videla sam, planiram ja to da radim. Jel vidiš i to kao moguću posledicu ovakvih naslova i programa? Ja vidim to kao posledicu takvog vaspitanja i nepostojanja razgovora roditelja i dece. Dok god mi budemo pravili tabue i dok god seksualno vaspitanje ili vaspitanje ne bude sastavni deo školskog programa, to će se dešavati. Ne možemo mi nekom kome je sve dostupno, a pričamo su ga donele rode, kada on već sa 10 godina apsolutno zna sve. Dakle, treba ga pripremati shodno njegovim godinama, mu objašnjavati šta je to i šta se dešava. Međutim, dešava se i danas. Ja stalno pričam sa mamama, što zbog knjige na društvenim mrežama, zbog emisije. Ja ne mogu da verujem da mame i danas u 21. veku i tate takođe imaju taj problem da objasne klincima kako su došli na ovaj svet. Što kad prihodiš to nešto? A kaže doktorka da je i dalje tabu tema u porodici. Upravo tome, a tabu je pre svega kod roditelja. Kad bi samo roditelji razgovarali sa klincima i to im predstavili sa svim, hajde, kako da ih nazovem, manama ili posledicama, ta neželjena trudnoća je prosto jedna negativna posledica, mislim da bi se stvari mnogo promenio. A onda opet da prestanu da gledaju sve te programe, se posvete sebi. Sad je ona priča da idu u pozorište, da vode decu u pozorište. Kolika god je kriza, jednomesečno možeš da odeš u Puž ili u Vuk, odnosno u Buku, i da pogledaš sa detetom predstavu i da ti bude super. I da mu čitaš pred spavanje, to je 10 minuta, nemoj ti mrzi, pa posle gledaj šta hoćeš kada on spava. Mislim, ja to tako gledam. Je li teže tebi da budeš roditelj danas ili tvoje mami ili baki? Šta misliš? Pa ne znam, zato što smo prilično različite. Lakše s jedne strane, upravo zbog dostupnosti informacija, a s druge strane, teže, baš zbog toga što je toliko dostupnih informacija, pa treba naći pravi način. Prosto vremena se menjaju, 21. vek nije to samo priča, drugačije. Nekad je zaista sve bilo drugačije, a opet, princip manje više isti, možda ja ne bi bila sada takav roditelj, nisam imala takvog roditelja. Za kraj, sam kraj razgovora našeg, čemu si se danas nasmejala? Sem tome da ne čuješ dobro zbog upale ušiju. Oduševila, pošto me je probudila koleginica da mi kaže da pogleda mail, a tamo je prvi intervju mog sina, najmlađeg blogera i bubnjara. I to čitav dan sam toliko presrećna i ponosna i osjećam se fenomenalno i eto tu sreću delim se cijeli svet. Eto, druga strana medija, dobra strana medija. Hvala puno, Vesna, na izvornom vremenu.